taj grad, Dubaj. Prosto ne znam da sam bila zaljubljenija u grad ili u Filipa. Najluđe žurke, najjači afteri. Sutra u CC-u ležeš. Money, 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 money. Jedan od tih maskiranih ljudi je došao i rekao da mi je našao kokain u mojoj torbi. Oni su meni rekli, dobro, sada ideš u centralni zatvor. Kad su mi rekli tih 10 godina, kao da su mi 10 sekira u glavu zabili. Nina Prlja prošla je dugačak put od beogradske Klaberke, života na visokoj nozi, na jahtama, u restoranima i skupim hotelima Dubaja, pa sve do hladne ćelije beogradskog centralnog zatvora. Zbog čega je i kako dospela iza rešetaka? Ja sam Nina Prlja, bila sam i frizerka, bila sam i beogradska klaberka, a sada sam odlučila postanem pisac, a sad ću vam ispričati zašto. Beograd, 15. decembar 2016. Te večeri Nina Prlja ranije leže da spava. Za nju je to neobičajeno. Legla sam da spavam te noći kada sam se razbolela, kao da sam ostavila da će se nešto desiti. Imala sam tako odvratan osjećaj da nisam uopšte htjela da izađem iz kuća. Probudila me u stvari lupanje na vratima. Sa uplašena krećem ka vratima, pogledam na špijunku, čujem Filipa kako mi go pita da sam gola, ja u šoku kako gola, crna, i mislim, kakve to veze ima s bilo čim. Ja rekao da li da otvorim, da li da ne otvorim, ne znam šta da radim. A on mi kaže, otvori odmah, požuri. Ušli su nam nenormalnom brzinom, rekli, sedi na krevet brzo. Ja sela na krevet, ovako ništa ne znala što da radim. Oni su nama ceo stan izvrnuli skroz, znači ljudi sa maskama nekim i u nekim čudnim modelima su sve izvrnuli, svaku moju torbu, sve. Filip mi je rekao, bit će sve u redu, samo se smiri, ja sam se tresla ovako, ne znala što da radim. Jedan od tih maskiranih ljudi je došao i rekao da mi je našao kokain u mojoj torbi. Ja sam bila jako uplašena i nisam mogla da verujem da taj kokain uopšte u mojoj torbi. To je bilo nekih pola grama, nije bila neka količina, ne znam od kad je to bilo i ne znam uopšte odakle meni to tu. Ja sam to naravno ranije koristila, prestalo sam još kad sam u Dubaju otišla i to je vjerojatno tad ostalo, ali njima je bilo vjerojatno u glavi da oni mene moraju da hapse zbog toga. Oni su meni rekli, obuci se hitno, požuri hitno, brzo se obuci, ideš sa nama i to je to. I rekao, ajde, da ću dati samo izjavu, izaći i to je to. Ja se obukla, mi smo izašli napolje, ja sam se ovako tresla, kako mi je bilo hladno, kako mi je bilo odvratno, imala sam pod temperaturom, sam bila pod stresom, više ne znam šta me je obuzimalo, da li bes, da li strah, da li paranoja, više nisam znala šta ću. Ja vidim kroz prozor kad smo stali, piše SBPOK. Ako šta radimo mi u SBPOK-u, sad ništa meni tek nije jasno. Još više sam se šlogirala. SBPOK je služba za borbu protiv organizovanog kriminala. Njeni pripadnici bave se samo najopasnijim kriminalnim grupama. Izašla sam iz kola, oni su me naravno proveli kroz neke prostorije. Ušla sam u neku kancelariju gdje su me ispitivali jedno 5 sati. Šta se dešavalo, ko je ko, ko je gdje, zašto, meni ništa jasno nije. Kaže, nemoj da se praviš luda, znaš ti sve. Iza zgrade SBPOK-a Nina je prevezena u specijalni sud,
a odatle direktno u centralni zatvor. Na putu od specijalnog suda do centralnog zatvora sam razmišljala, u stvari nisam razmišljala ništa, mozak mi je bio totalno prazan, osjećala sam se totalno prazno. Nisam osjećala ništa, nisam razmišljala ni o čemu. Samo mi su mi u glavi bile baka i mama koje su me očekivale sutradan na ručku koje je trebao da se desi kao znak našeg pomirenja i našeg ponovnog skupa jer nismo bile dobre, kažem, pre par godina. To me najviše bolelo od svega što se dešavalo jer je porodica ipak najsvetija stvar koja postoji. Onda kada sam došla u centralni zatvor, sačekala me komandirica, pretresla me opet, ne znam samo zašto, ali dobro, to tako je valjda procedura. Dali su mi dva ćebeta koja su bila izbušena sa cigarama i prljava i dali su mi neku činiju s nekim mrljama od upaljača ili tako nešto i kašiku. Ja rekao, šta će meni ovo? A oni meni kažu, pa to ti je da imaš da se pokrivaš i da jedeš. Jako dobro. Imala sam pravo na poziv, naravno, kada sam me uhapsili sve to. Ja sam to odbijala jer nisam stvarno imala snage da zovem majku i babu u 6 ujutru i da im kažem da sam u centralnom zatvoru, to je da sam na specijalnom sudu i da čekam da me odvedu u CZ. Zaista mi je bilo preteško, rekao bolje da im se ne javljam. Mogu samo da zamislim njihov šok, pogotovo što moja majka radi u Narodnom pozorištu, to je jedna kulturna kuća, da ima 1000 milion ljudi koji rade i koji mene znaju, gdje sam dolazila tu kao malo, od malih mnogo me znaju. Sve mi to prolazilo kroz glavu, rekao samo šta li će njoj da kažu. Znači, prela sam se uz neke stepenice, prele su se one uz mene bukvalno. Znači, meni se toliko vrtalo u glavi od silnih tih prolaza, izlaza, ulaza, ja više nisam znala gdje sam otišla. Odveli su me na ženski blok. Ja sam ušla, ovako, otvorila su se vrata ćelije. Kada sam ušla u ćeliju broj 8. Samo 3 dana sam bila u Burdž Kalifi i sunčala se na njihovom suncu i pila Dom Perignon. Ušla i samo sam rekla pomirite se, hoću da legnem da spavam tamo gdje nije svetlost, pošto u CZ-u gore imaju jako jaki reflektori. Jazove su meni drugari moji pričali da su uvijek legali ispod. Da nisam na gornjem krevetu, nego na donjem. Ja sam se to setila automatski i legla na donji krevet i zaspala. To je bilo neki 10 ujutru. Ninin put do ćelije, broj 8 ženskog krila centralnog zatvora, počeo je 2 godine ranije. Sve je počelo od toga da sam trebala sa bivšim momkom, sad već bivšim, da idem u Dubaji. Imali smo vize urađene i sve, međutim ja sam odlučila, meni je više beogradskog života bilo preko glave, mislim noćnog beogradskog života bilo preko glavi, tog bahanalisanja po klubovima i svega toga, da toliko mi je više dosta bilo toga da sam odlučila da malo drugačije živim i da se smirim, a taj momak je morao da nestane iz mog života da bi ja bila mirnija. Tako da sam odlučila i sa njim da raskinem. U tom mom vremenu menjanja mog života sam se čula sa Filipom, mojim dugogodišnjim prijateljem, kog znam 10 godina i koji se školovao preko, pa je redko kad bio u Beogradu, izlazili smo često zajedno. Znamo se također iz noćnog života, itd.
I on je meni rekao, čuje da hoću da promenim svoj život i tako to. I ponudio mi da dođem kod njega u Dubaj i ja se setim da imam vizu za Dubaj. Ponaišao je Filip i njegovi prijatelji su uzeli moje kofere i doveli me do kola ispred, gde je grmela pesma Ideš za Kanadu. Čekalo me neko ludilo u tom apartmanu jer je jedan Rus hteo da skoči sa 42. sprata jer nije imao internet i tu upoznaje Marka, Filipovog brata, koji ga je sprečio da skoči. Ja sam tu noć se poljubila sa Filipom i ja sam se probudila zaljubljena, ne znam kako, ali to je za mene bilo nemoguće jer ja sam baš retko kad se zaljubim u nekog. Kad dolazi komandirica u 7 popodne, kaže nije ti ovo Dubaj, ustaj, ovo ti je brojanje. Ja rekao, dobro, šta je problem, legla sam da spavam, nisam spavala 2 dana, premorena, izmorena od ispitivanja, od svega. Kaže, mora da ti je krevet zategnut, ne možeš da spavaš po ceo dan, moraš da imaš aktivnosti. Kad je brojanje, moraš da staneš u onaj stroj, kako se već zove. Ja rekao, dobro, u redu je. Ja sam toliko bila u šoku, ja sam 2 nedelje bila u šoku. Ja niti sam jela, niti sam pila, čisto nešto malo sam stavila u usta kao zaloga nečega. Jer kad nam je došla hrana, pošto je hrana bila, nije bila loša hrana. Bila je kuvana hrana i hranili su iz onog kazana i iz tog kazana kako su mi sipali onu činiju, onom kutlačom, neki grašak. Ja sam samo se setila kako sam jela najdivniju ribu i pila najbolji šampanjac samo pre 3-4 dana. I nisam mogla da verujem da se meni takva stvar dešava. Ne mogu da verujem da takav kontrast doživljavam u svom životu. I samo sam ostavila taj tanjer, nisam ni jela ništa posle, ništa. Smršala sam, bila 15 kilo u zatvoru. Ćeliju sam delila sa 3 osobe. Znači ja sam bila 4. Bila su 2 kreveta na sprat, 1 sto i 1 klupa. I WC sa čučavcem. Imali smo tuš koji nije služio ničemu sem meni jer sam se ja jedina tuširala svako jutro od te 3 devojke. Jedna je bila Bugarka, zvala se Marija. Ona je bila optužena za šverec heroina, čini mi se, i jako je bila loša svaki dan. Pila neke lekove pa je prestala i stalno plakala za svojim detetom i činilo mi se stvarno da je bila nevina kao što je pričala, zato što su je ubrzo pustili i stvarno mi je nje bilo jako žao, bila onako atraktivna. Druga osoba je bila Francuskinja Emily, koja je sa svojom majkom bila u zatvoru zbog otmice male Maše pre mnogo godina. Francuskinja Emily u centralni zatvor dospela je posle otmice koja je Srbiju digla na noge. 13. marta 2015. sa svojim roditeljima u Beogradu je kidnapovala 3-godišnju Mašu. Namera im je bila da je odvedu u Francusku. Zahvaljujući brzoj reakciji policije, otmica je sprečena, a kidnaperi su uhapšeni. Treća devojka koja je bila sa mnom je bila jedna čudna jako devojka koja je svoj bes ispoljavala tako što je išla da vadi zube bez anestezije i to nam je redovno pričala i krvarila po krevetu gore. Ona je povratnik višestruki, tako da njoj je to bilo normalno što je ona tu. Ležala sam tako danima i noćima u onom krevetu, gledala one daske gore. Slike Dubaja, luksuznog života i vatrene ljubavi sa Filipom vraćale su se Nini skoro svako veče. Taj grad, Dubaj, toliko sam osetila nekako tu energiju i čar Dubaja da prosto ne znam da sam bila zaljubljenija u grad ili u Filipa, ali naravno bila sam zaljubljenija u Filipa. I mi smo tako bili divno zaljubljeni 2 nedelje, išli svuda, vodio me po safariju, po najskupljim hotelima.
o najboljim beach clubovima, kada vam pijeli smo šampanje, Dom Perignon, Kristal. I onda dan, dva pre nego što bih krenula nazad za Beograd, sam stala ovako na terasu, preteško mi je bilo što uopšte idem nazad. Onda je on došao i rekao mi, nemoj da tuguješ za ovim gradom jer se vraćaš za tri dana, ću ti sve srediti kad se vratiš. I mene toliko zabolelo, toliko mi je bilo loše. Da sam meni toliko slošao, rekao sam neću nijene novine da čitam, ništa me ne zanima. Nini Prlji nije preostalo ništa drugo nego da se u zatvoru seća Dubajija i svog drugog dolaska u taj grad, kada nije ni slutila da će to kasnije skupo koštati. Ja sam se vratila, ali situacija je bila malo drugačija. Nismo više išli na... Bili smo i dalje u tom apartmanu, ali nismo išli na ta mjesta gdje smo ranije išli, nismo izlazili toliko, bili smo više u kući. Čak sam vidjela jedan dan, smo bili u prilici da skupljamo pare za hranu. Ali meni to ništa nije bilo bitno. Meni je bilo bitno da ja budem sa njim, da je nama tako divno, da sam ja tako zaljubljena, da mu trepćem i on meni, ja njemu. U jednom momentu sam ga čula da, pošto je radio sa derivatima za naftu, njegov šef mu je nešto za platu ga nešto zakilo, nemam pojma šta je bilo jer je bio Ramazan. I onda tako smo mi po kući bleli. I naravno da to bila moja majka koja je stajala očajna u jednoj kancelariji. Ja sam ušla, ona me poljubila, zaplakala. Ja nisam zaplakala jer ja sebi ne dozvoljavam da ispoljavam osjećanja uopšte. Ja sam se jednostavno navikla da čuvam svoje osjećanja u sebi u bilo kom momentu u životu. I on sam mi rekla da je sve okej, da slučajno da je suzu ne vidim, da mora da bude jaka. Ona je ipak preživala rak, preživala je smrt mog oca i tako neke stvari. I mora ovo da preživi, da će ovo proći. Bila sam u depresiji te dve nedelje, nisam ni izlazila na šetnje, nisam htjela uopšte da vidim druge ljude, jedno sam gledala i ove po ćeliji mojoj. Onda je jednog dana došao i jednostavno pobacao sve one dirhame po krevetu, u našem apartmanu, u našem krevetu. Ja sam gledala šta se ovo dešava i onda smo počeli tako da se ljubimo strasno, imali smo tako divan seks u tom momentu. Zato što on se setio jednog mog fetiša od pre da sam ja htjela da imam seks na novcu. I tu mi je želju ispunio i tako smo onda opet počeli da živimo kao što smo živjeli. I onda mi je u jednom momentu, posle nekog vremena određenog, prošle možda godinu i nešto dve, to se postalo jednostavno dosadno. Ja više nisam znala šta da radim. Ni od sebe, ni od njega, ni sa njim. Iz lepih snova u Dubaju, Ninu je svaki dan budila surova realnost CZ-a. Ja jedan dan izađem u šetnju, prilazi mi jedna mala ženica, ovako, devojka, kaže, Nina, pa gdje si ti? Ja se nja setim odavno iz nekog izlaska, još baš davno, ona je devojka od jednog lika. I ona je pala sa njim za neki pokušaj ubistva, ali su oni brzo, ona je kasnije brzo izašla, to ću kasnije reći. Ona je bila u sobi sa jednom vrlo ozloglašenom ženom u tom zatvoru, jer je ta žena bila za ubistvo. I mi smo to pričali na toj šetnji kako njoj, ona kaže da je super. Ali meni ove devojke u sobi su rekli da ta žena je strašna, da je užasna, da siluje devojke, da nije normalna, da ih tera na svašta. I rekao, Bože, kakav je ta žena? Ozloglašena zatvorenica bila je u sobi broj 12, dovoljno daleko od Ninine sobe, gdje je provela sljedeće dve nedelje. Međutim... Jedan dan ulaze komandirica meni u sobu i kaže, Nina, pakuj se. Ja ustala onako sva puna entuzijazma, rekao, stvarno. Ona meni kaže, da, ali ideš u drugu sobu. Rekao, u koju sobu? Kaže, u 12. A u 12. je bila ta žena. Ja rekao, neću, ja idem u drugu sobu. Ne.
Kaže, nema ti šta da nećeš ili hoćeš, tako je naređenje od ozgo i to je to. Ja sam toliko pobesnela, sam toliko poludela. One su mene gledale ovako. Ja mislim da su se gore osjećale ove s kojima sam bila u sobi, jer su znale koje je ćeli broj 12. A ja sam samo čula priču o toj ženi da je takva i takva i nije mi baš bilo sve jedno. Sam toliko poludela više i od njih i od svega popakovala svoje stvari, besno krenula ka toj ćeliji, besno ušla onako nadrkana i sve. Ušla kod te žene koja je bila za ubistvo tu. I naravno zloglašena kao najgora osoba u centralnom zatvoru u ženskom delu. Nekoliko meseci ranije Nina Prlja uživa u Dubaju, dok se njen dečko vratio za Beograd jer mu je iznenada uskraćena viza za Emirate. Filip me zvao posle dva dana i rekao da ne može da više dolazi u Dubaj jedno vreme jer mu je viza ugašena. Nije mogao više da ide na tu vizu od njegovog šefa da je radio kod njega u firmi i tako to, nego je morao da pravi novu i onda će biti jedno vreme u Beogradu, tako mi je rekao. Ja nisam sumnjala ni u šta, niti je išta slutila na neku glupost, jer sam ja smatrala da je to neki znak da mi treba da se odvojimo jedno od drugog i da dobro razmislimo da li treba da ostanemo zajedno. Filip ostaje u Beogradu, navodno, a radeći na tome da dobije novu vizu, dok Nina nastavlja da živi u Dubaju punim plućima. Problem stigne kad ga najmanje želiš. Te zvezdice hoteli, sutra u CZ-u ležiš. Money, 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 money. Money, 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 money. Naredni period ja sam čekala da se Filip vrati, on je govorio svake nedelje da će da se vrati. Ja sam ga čekala tamo. Njegov brat je pravio razne žurke, čudne žurke je pravio sa nekim čudnim ljudima. Ja nisam prisustvovala tim žurkama, ali bilo je svačega na tim žurkama. Ja sam izlazila sa mojom drugaricom Janom svuda i ona mi je bila najbolja drugarica tamo. Ona je bila menadžer u restoranu, pa smo mi svuda posjećivala restorane, klubove najelitnije. Družila se sa prinčevima, upoznala sam razne ljude preko nje. Išla smo po nekim raznim prijemima, po brančevima i tako to. Problem stigne kad ga najmanje želiš. Te zvezdice hoteli, sutra u CZ-u ležiš. Bile su one trke Formule F1 u Abu Dhabiju. To mi je onako ostalo u baš lepom sećanju kada smo bile tamo jer smo išli u Cipriani restoran. Platila smo večeru tada 700 eura. Bila je tu Rihanna, bio je Snoop Dogg. Bili su razni pevači i razni dizajneri raznih poznatih modnih kuća. Otišli smo u stvari na deo gde su bile jahte i to su bile žurke raznih tipova. Bilo svašta na toj jahti. Mislim, bili su razni modeli, manekenke, ruskinje, čehinje, neki ljudi koji su jako uticajni u Dubaju. Kada sam došla na tu jednu jahtu, srela sam jednu moju drugaricu, manekenku iz Poljske, da ona je Poljakinja. Ona je meni ponudila kokain u jednom momentu, ja sam se šlogirala zato što to tamo stopa kriminala je nula i toga baš retko ima, ali bilo je svega na toj žurci. Žena sedi ovako i gleda me i puši cigaru. Kaže, brate, si normalna, ajde sedi malo. Rekao, šta ti meni govoriš da ja sednem? Ja poludela, to ona se meni smeje. Rekao, šta ti meni smeješ? A ona meni kaže, pa na tebi studenti treba da se uče koliko si luda. I meni to bilo smešno i simpatično kako mi to rekla. Ja sela sa njom i mi smo tako pričale do ujutru. Ja sam u njoj pronašla prijatelja na kraju. Jer je ona mene dizala uvek kada bi ja pala, takođe ja nju bi uvek podigla kad bi ona pala. Ona je 4 godine u istrazi, ali je optužena za ubistvo, ali se borila zato što je bila isto tu, kriva je bila, ali u delu sa još nekim ljudima koji su je izdali. Ne možemo mi suditi nekome dok ne upoznamo tu osobu, ja sam to tad skapirala i to vrlo dobro. Znači dok nekoga ne upoznaš dobro, ne možeš da sudiš ništa o njemu. Ja sam počela da treniram, povukla nju da trenira sa mnom.
trenirala smo dva puta dnevno. Išli smo na šetnje, pisala pismo njenom mužu. Ispostavilo se čak da znam mog brata koji je u drugom nekom zatvoru. U tom svemu, kad ona legne da spava, ja sam bila očajna jer nisam spavala noćima. I onda su mi, pošto previše u glavi sam imala te misli o Dubaju. Ja kad legnem ovako u krevet, ja sam samo zamišljala kako je meni bilo tad, šta je bilo i preispitivala sam svoja osjećanja, svoje iskustva, svoje ponašanje prema drugim ljudima. I jednostavno sam to odlučila da stavim na papir. I od toga je uspjela da nastane knjiga. Ali je došao period, opet loš, kad je meni advokat pričao svaki dan pet nedelje da ću ja izaći te nedelje. I svaki dan ja sam do 5 sati sedela, pušila cigare i čekala, gledala u ona vrata, hoće li se otvoriti, hoće li meni komandirica reći da ja izađem napolje. Pošto Filipu navodno nije pošlo za rukom da se vrati u Dubaji, Nina je primorana da dođe u Beograd. Vraćam se u Beograd. Tu zatičem neke novitete. Otvorena je firma za import-export, za neku hranu. To mi je bilo drago zato što, mislim, to je lepa vest bila jer konačno sam imala uvid u nešto što se dešava u Filipovom poslovnom životu jer do tad nisam imala pojma. U međuvremenu Nina shvata da se Filip vrlo često čuje sa sekretaricom iz svoje firme. To joj ne da mira. Odlučuje da ode i upozna svoju, kako je do tada mislila rivalku. Dolazim ja u firmu i namjerno sam banula jednom onako, bez da se najavim. Dolazim da vidim kako ona izgleda. Ona je bila masne kose, srednjih godina i stvarno ni nešto nije ličila, tako da uopće se nisam brinula, niti se dalje raspitivala za nju. I on je slao tu svoju sekretaricu non stop u Dubaj da ona završava te papire tamo, jer se ona čula tamo s nekim i jednostavno bilo mu je stalo do toga da ona to završi, da on opet dobije vizu za Dubaj i da se mi vratimo. Naša veza je postala nekako kao da smo 20 godina u braku. Mi smo živjeli zajedno, komunicirali smo normalno, ali nije bilo više te strasti, nije bilo više te... Naša veza je izgledala tako što sam ja noću izlazila, opet sam počela da izlazim noću, a on je preko dana radio u toj kancelariji. Znači ja sam dolazila u 7 ujutru kući, on je odlazio na posao u 7 ujutru. Filip je inače radio na tome da ja budem bolja, u boljim odnosima sa svojom porodicom i uspeo je u tome, na tome sam mu i dan danas zahvalna, jer ja stvarno veći deo svog života sam provela bez njih. I baš smo se dogovorili taj dan, da sutradan, ja mislim da je bila nedelja, da smo se dogovorili da idemo, da dođem kod njih na ručak kod mame i bake, da bude sve kao nekada, da budemo svi tu na okupu, ja, brat, mama i baka i očuh, naravno. Dolazili su mi naravno brat u posetu, meni to jako teško bilo jer moj brat je jedan normalac, totalni koji u životu nije vidio, znači tako nešto. Vidim da mu je bilo jako teško, ali najtužnije mi je bilo kad mi je majka rekla da, kad je zaplakala, tad sam ja pitala zašto je zaplakala, je rekla da što prvi put u životu osim da smrdiš na buć kad te poljubim i to mi je tako teško palo. U međuvremenu Nina će saznati da se u centralnom zatvoru među zatvorenicama rađaju različite vrste emocija. Problematična devojka iz njene prve ćelije spremila joj je iznenađenje. Mnogo počela da mi priča o tim lesbo akcijama po ćelijama. Ja sam ju gledala onako, pošto sam bila u depresiji, u šoku, uopšte nisam ni slušala pola što ona priča. I kad sam ja izašla iz te ćelije, ja sam se vratila kod nje da vidim kako je jedan dan, pošto smo imali, kad smo imali šetnje, mogli da idemo po ćelijama koje hoćemo. Došla sam da je vidim, ona je bila visela na konopcu u WC-u. Mi smo svi bili zgranuti, ovako ja sam prvo zvala komandirica, mi smo svi drali, znači ja nisam mogla verovati što se desilo. Zvala ćeliju broj 9 da se deru za komandirica, dođe, niko nas neće, svi su na šetnji. To je haos ispao, žena se obesi, ja ne znam što bi. I posle meni kaže jedna drugarica da je to bilo zbog mene, zato što ona je ipak bila zaljubljena u mene. I uspjeli smo nju da spasimo.
Tako da je to bilo jedno užasno iskustvo, katastrofa. Meni je tako žao te devojke, nadam se da je sada dobro. Ne izdržavanje svoje kazne u Zabeli, ovaj put mi je pozdravila. Ali zašto je zapravo Nina Prlja iz luksuznih hotela i jahti u Dubaju dospela u tamu centralnog zatvora u Beogradu? Inspektori kroz ispitivanje i razgovor Nini daju do znanja da je tog dana kada je privedena na aerodromu sa većom količinom droge u donjem vešu uhapšena sekretarica iz firme njenog dečka. Firma se bavila uvozom i izvozom voća i povrća, sa Rusijom su nešto radile. Ne znam ni ja šta, nisam nešto zalazila u to. I pitali su me za nju 100 puta. Kaže, da li si ti svesna da je ona uhvaćena sa, ne znam koliko, 100 i nešto grama u donjem vešu kokaina, naredno preko molim. Kaže, da, nemoj da se praviš luda, ona nam je sve rekla. Reko, šta vam je rekla? Kaže, rekla da ste ti Filip organizator i da ona za vas to radi. Ona je trebala da ide za Dubaj tada i nju su uhvatili na aerodrom pre nego što je otišla u Dubaj. Ja sam bila u šoku, ali bukvalno u šoku jer je to starija žena, pritom ima još 3 dece, znači ja sam bila u totalnom šoku. Rekao, molim. Ja ovako sad rekao, nemam šta više da kažem. Ja ne znam što mi pričati. Ja totalno ne kažem, nemoj da se praviš ti naivna, stalno si ti u nekim pričama, ne znam šta se dešava. Rekao, ja stvarno ljudi ne znam šta se dešava. I samo mi je prošlo kroz glavu, Bože, da li je moguće da ja sutra treba da im kod mame i bake na ručak. Pritom su mi govorili da mi preti 10 godina zatvora, da ću sigurno ostati 10 godina, da za mene nema šta. Odjednom je u glavi se stvorila neka blokada da više nisam mogla ni da pričam, ni da ih gledam, ni ništa. Samo sam rekla, znači, kad će ovo da se završi. Samo sam pomišljala kad će ovo da se više završi i šta sam sebi dopustila se meni desi. Bilo mi jako loše psihički, stvarno, ali nisam mi to pokazivala jer ne volim da pravim od sebe žrtvu, niti bilo šta. Bilo mi je jako teško. Prvo nisam mogla, mislila sam na neki način da me Filip izdao, jer nisam znala o čemu se radi uopšte, niti zašto sam ja upletena u tu priču uopšte. Oni su meni rekli, dobro, sada ideš u centralni zatvor. Inspektori SBPOK-a saopštavaju Nini da su ona i njen momak optuženi da su vodili organizovanu kriminalnu grupu koja se bavi švercom kokaina za Dubaji i predočili su joj da se za to delo dobija 10 godina robije, što znači da bi iz zatvora izašla sa 35. Išla sam stalno kod advokata koji mi je svaki drugi dan govorio izlaziš ove nedelje, izlaziš ove nedelje, izlaziš ove nedelje. Jedno jutro sam ustala, rekla Nina dosta je. Ustala sam u 7 kada je brojenje, nisam se vraćala u krevet, nego trening, pa šetnja, mislim doručak, pa šetnja jedna, pa ručak, pa šetnja druga. Pa onda smo gledale seriju, gledale kvizove, rešavala sam ukrštene reči, pisala knjigu i trening popodne i onda uveče smo gledala seriju i spavala u 9 uveče. Jedan dan ja sam se probudila, srećna. Pita mene ova devojka što je bila sa mnom, naravno, šta ti je danas? I rekao, ne znam, ja sam danas posebno nešto srećno, ali to je stvarno tako bilo. I rekao, kao da ću danas da izađem. I je rekao, ajmo u šetnju, ajde idemo ovo. Ono kaže, Nina, nikad te nisam bila tako raspoloženo. I je rekao, veruj mi, imam neki dobar osjećaj za današnji dan. I meni kaže komandirica, ajde, pakuj se. Ali ja rekao, spakovana sam, gde sad idem? Kaže, ideš na kući, na ranokicu. A rekao, kako li će mene sad brat prihvatiti, majka, u kakvim li su oni stanjima, šta li će se dešavati, nema već samo da iđem iz te rupe, vama je kad odete tamo, samo da izađete odande, makar bilo gde. Posle 3 meseca provedena u istražnom zatvoru i 4 u kućnom pritvoru, Nina Prlja potpisala je sporazum o priznanju krivice. Osuđena je na 1 godinu dana, uslovno 3. Ostali članovi grupe nisu tako dobro prošli. Nas 9 je uhapšeno u isto vreme tu noć. Svi su pušteni sem mene i par osoba, sekretarice Filipa i još jedne osobe. Ostali su pušteni svi. Marko je osuđen u Dubaju na 39 godina. Filip je osuđen u Beogradu na 4,5. Za sekretaricu ne znam jer
nisam čula šta je bilo s njom, žena je otišla na viši sud, a ja sam zbog svojih pola grama osuđena na uslovno. Ja sam bila 7 mjeseci u pritvoru zato što se Filip branio ćutanjem. Niko nije znao čemu se radi. Dok je trajala istraga, morala sam biti unutra. I shvatila sam mnoge stvari, porodice, svetinja. I imam poruku jednu, da je najbitnija sloboda. Uopšte se kriminal ne isplati. Sve je kratko trenutno. Ja sam Maša Nekić, vi ste gledali Iza rešetaka.